Od skora sam počeo da se vozim prevozom, a imam svoj auto. Iako su napravili garažu kod Pionirskog parka i sredili preko 2500 ulica, čoveče, ovo mi deluje nekako evropski. Trebalo bi da smanjimo zagađenje i potrošnju goriva, buku. Zato je gradski prevoz sve bolji. Ne samo što je redovniji, već imaju gomilu novih vozila, menjaju tramvajske šine i mrežu za trolebuse. Najviše me raduje što mogu da zveram okolo koliko hoću. U Beograd koji raste i Beograđanke koje šetaju. Beograd je naš grad.